Hajde malo oblaci više, evo ti za... Igrali prošle godine, a? Nije, a? Na 3-4 igrača samo prošle godine. Znači, sad diži zastavicu koliko hoćeš. U drugo poluvreme ispuni kvotu sad. Policu, jeba! Jeba! Ej, golman je centar šuti... Pa šta, golman krivi, jel? Golman je čest. Nisam mislim u golu.
Vrati pa če, šta je, to neki nov golman je stari. To si male, to nisi došao ovdje. Ja nisam ni vidio, došao sam ovdje. Šta nisi vidio? Gol. Pa kako se diješ kuće, nisi vidio gol. A bit će još tamo. Ko mi je sunce, ovdje tamo. A nema sunce, pa šta si se preladio? Pa su gol. E, golova, evo, nismo ni seli, još ono gol. Gol, ja nisam ni vidio gol. Znaš što reći, da vidimo i taj gol. Možete da nam... Pustimo posle reprizu, je. Znaš, možete nam to da daš da vidimo. Mi koji nismo vidjeli. Ali imamo sreću i pičku materu. Pa. Sada ti vidio? Ovi mi pričaju da je vodi. Pa ne spusti. Nijedni nisu bili dobri, a ovi su najgori. Ej, Golmane, kakav god se primio smešno. To su Golmane. Pa ne znam, ne znam. Znači, nije tu ni Veljović, ni onaj Vojinović. Veljović je otišao. Veljović otišao, ja? A Vojinović? Nema pravo. A, on ima kartone, ja? A da, znači... Padiću s kjeli tamo. Javo, sve se zaboravili se mi. Zalivam kuku. Jego ti se dobro za riba. A, zbog. Stavim pored ventilatora. Otvorim sve sile. Vaćeš ventilaciju, jel? Evo jedan. Ajmo, gol! Pičo, Pičo, ko igra ono na bonus ovdje od igrača? Bravo, ne sam to! Bravo, bravo! Ja mislim oni desni bek. Desni bek tamo, jel? Da. A ne, ne Kožić mali, osmica. Ne vidim ni Nikolu, ha? Ni osmice, Nikolu, ni Kožića ne vidim. Nikola pa ne vidim. Osmica je. Šta? Osmica je mali Kožić. A osmica je Kožić, jel? Evo ga ovdje nazad. Slišao sam ovdje, pa nema ga prepoznao. Da. Kako da prođe? Ne izdali, nešto vrati. Daj mu loptu, jes. To nije ovaj loptu. Tri puta ga je ovaj zelo. Ovaj malo slabiji, ovaj malo bolji. Ovo je Bože. Ajmo druga. Znači ovdje, Gaću, visoko. Bože, pazi tu, pomere, javi se kođa, javi se ti sa tome. Pa i boje se. Ajmo, Pičo! Pa ovo dvojice su i ovo je tu. Bože, ajmo, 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 je li to novi igrač u trojku? A? Je li trojku novi igrač? Sada sad telefone. Ne znam. Nije valjda. Pa tako ću pričao bio. On je bio kod nas. A? Pa bio radi što nam dobro. Pa znaš da su ga prozivali kad je bio da imaš telefon. A to, to je tako priča. Nemaj bane lopu, jebi. Otvorite se, jebi ga. Ubi ga. Ubi ga. Dobre, oslabljate.
Oslabio 2-3 kilo. Što je oslabio više. A se i? I kumeš, ne vidiš da znači, a? Ja bih rekao da nije mnogo oslabio. Sada ne znam, možda ja greš. Gdje si ovo? Moram se podrediti prvu takvicu, da nismo se vidjeli. Ja se zabrinu za tebe. Ustala sam s tavom. Ovo kako je vreme, da bi se čuo. Vreme je lako. Ja sam i te bio s drvima. Da bi sam duš. Pa šupi je mi materija! Pa šupi u pizdu materija! Sad čeka da je... Navesti čaj, bre! Sad čeka da je navesti, da po navesti ono... Pa neće ga čekat, a ja tamo da budu... Užmane, imaš dobar šut, trebao si da šutne. Poslušao Boga mi ove. Ja sam mu rekao baš i sad sve maši. Ja li ti pedeći da šta ne gledaš? Da, idu. Kako nije jedno? Ovo je tebi ono je gdje ti peš. Ovo je nalaga, ne vidiš da ovo je. Ima svira tonca. Ko bi se osmišao? Kad niste valdo ovi zuki, no? Ovo je će sam. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Moji su bolji od nas. Nema drugog te njega. Došli, ja? A pa si da nisu vidi svoje na vreme. Ali dobro, ovaj kuka primi gol, pa nekada u pisku mati. Jeste daleko. A onako kad primi nije u pisku mati. A ono je da Bog sačuva. Nisam vidio, ali tako mi pričaju. Više rekao je nešto smešno bilo. Ovaj sa kamerom mi preno, kaže da će mi da vidim. Hey!
Tako isto i po njoj sam početku, tako nije počeo pa nalazi. Ajmo, Maki! Ajmo, Maki! Ajmo, Maki! Samo Borac. Ulazi sa! Ulazi! Ulazi! Ajde. Oni oni vrebu su upizaju i sve. Ne, ali joj ljudi, dobro. A mi se sa namesu za ovo ovdje. Da, da ga zagradi, da ga zagradi. A dobro, baš. Dobro je, dobro je, koča, dobro je. Bar šuti je da vidimo da je šuti na dobro. Moje se moje igrače igrače kako imo kad je jedno došao do lopte taj mogu pa a čekaj šta mogu samo jedno je došao do lopte mogu da smiri samo da je smiri pa onda tek da to to a kako kad je jedno došao do lopte još po pola toraš iz njega ne vidi me pa ta mirnoća fudbalera to je najvažnije fudbal Kranja neka bila otkuda odlično Ajde, pa pomognite mu! Ja ne vidim. Možda si kada si bio na ovom sam. Bio stranici, bre, magi grebro stranici. Ajde, bro, kad jedu čovjek. Daj mu karton bre, presekao kontru. Priđi jedan jebe smo matara. Neka mu priđu. Let's go!
Kako je to tvoj? Šta, kjer, ma nije. Nemam ja nikad, pa treba drugo neko ima se ti. Bravo, Matija. Rešom te po nas. Ne kažem, ne moram. Ovo je njoj jadan. Pazi, je. Zadnja je to. Se ne prođe tamo, jel? Sveđe, daj na ovoj kućence to mora. Kod nas? Da. Gde i gde? Na samom kući gore. Gnezde imaju jedan. Davno ili sad novo nešto? Sad. Novo? Kako novo? To je godina. A godina vas to je? Ne, ne, ove godine kući. A to, to. Tu je malo, već se izgledaju izotelje. Tri, jel? Tam se sviraju kuće, tamo samo oni imaju rode, imamo mi rode samo. Gdje je ta prevedica? Vodi čovjeka poslije da snimu. Znači, idemo da snimimo po struku. Siđu onda... One se bez sele, ali tako ne uke. A ovo siđu onda u... U džore, tako ne nema. A tamo i rijevi kusti. Vata, kuna žele, vata nešto. No dobro, da, ali se reče. Ništa, ne drži me. Idemo, skoči! Biće dete. Sam budu, sam! Ako su uvijek da mu daje crveni karton, kad bi u zadnje igrao. On je na ovoj polovini, to onaj samo polovini. Ovaj je dobar, su uvijek dobar. Ne meni. Ne. Svake, ne dođe da... Nemanja, ukreni se prema igračima, ej! Pazi na prilazak, neki. Ja, ja, ja. Tako mogli došli. Zađi, A? Nije baš tako, ne može balati sa Vidio. Vidio, svakog igrača odavde, spremi 50.000 evra, ja ga vodim u Zvezdu. Igra, registra. Šta? Pa Partizan, gde hoćeš? 50.000 evra za početak. I igraš 10 minuta. To sad tako se radi. U Vojvodini ti je 30. Si Žikin si? Jesi. Na Žike išli školski. Školski, a? I kako je svirao puta i dole. Čovjek će mi brešta. Kako ime? Vika je gledan čovjek. Kako ime vaše? Moje Drago, Drago. Draga, a? Je Berti degaziranje tvoje. Koje će ovom govom? Ovo će da se vidio propasti. Ajmo, Trema.
Zaniš li još prvi put i tako primiš gol? Možda je dobar. Pa gdje su se ne dovoljni? Sada je dobar. Ne može to gledati. Ne može to gledati. E, sudija, nemoj mahati baš bez veze. A? A sad nije. Pa istrčao je iza njega, nema šanse da bi osjeća. Kako nije, bre, čisto ofsajd, metar bio naprijed. Nemo što je moj sin, ne može da bude ofsajd. E pa dobro, ako je tako, onda je opravdan. Opravdan, nije ofsajd. Ako se on je bek moj rođak, onda nije Ja sam mislio da je ono moj sin tamo. To samo majka zna. Nešto smo je bilo, nešto smo. To samo majka zna. A bre, kume je. Pa ja stvarno ja mi mislim. Iako ne znam. Ako bude na sreću... Služaj, svaki ima pravo da misli. Da. Ali ja ću da zovem onu DNK da dođe da utvrdi, pa si nadrljio odmah. Ne volim to se daje na pinku, a ja ne volim se da pinku ide. Ne, mislim da će prudniti smisla. Daj, bre, Filipe, prođi ga jednom. Ajde da vidimo sad. Sad je brz. Pa viš, viš, ako je to je brz. Nije on njegov je breo, kako ti kakav je, uporniji. To proći to vidio. Uporniji je ovo, je zapalaniji. Sači, sači, sači! Ajde, zvuči se bre, evo te što stojite. Ali bre, ovaj, nijedan centar šut nije poslapati. Ovo dva centra šuta. Da, dva je poslao i od tih dva nijedan idao. Trebimo vremena, upravit će se. U bre, nijedan centar šuta, dva je šuta. U bre, kume, ti si provokator. To znam, je vigal. A igraš po levoj strani i njegove, i to mana što je samo dva poslao. Ja čekam u gol, da. Pa ne moram gol, nego da centar šuta. Pa pati više. Pa je što Bio na mjestu, na ovom jednom, dva slobodno, da li ti dobro? To nije neki glavnom kao ovaj. A čuo ti, i onaj... I onaj prvi što je? I što je, ne, i onaj Sevilje što je dao, isto. Tri slobodno, da li sa tri gola? Ne vidim. Ali je lepo. Sva tri gola. Ja sam navio, da ste vidio. Ali sad nešto nisam... Ako bi ja, pa će Barcelona, je vidio, 4-0 je bilo neko. Da, izgubila mi se na koji. Ne znam koga ga. Pa da je moguće. Pa Bane, daj loptu, Bane! Pa jedi, bre, čovječ, izvati. Prvi broj nema snaga. Zajgirilo se deta. Bravo!
Mesa, ostaće nam gladni kukudili. Oni gubu deš kako bi on išao kometak, nego sad oni vode, ko god da leži ko hoće. A to, pomeni ga nekad. Udari mu prstenac. A on namerno vidio da lepa doktor hoće da mu daje veštačko disanje. Ništa golman nije mogu. Nije mogu. Šta pričate? Odemo kroz ruke. Ma gde kroz ruke kad išao ovako padao? Dobro. A nas nisam vidio, ne mogu da kažem. Ali ste mi rekli da je primio kroz ruke.
E sad se igra fudbal. Ne pa primim odmah, pa ne kidaju kuće. Offside, offside, suđa! Evet, evet! Oprav tabu za sve ono. Kako da gol da ovo Govane! Pozdravimo ovdje zajedno se kod Offside! sudija. Pa ništa nije ni bilo, zato nije imao. Pa ne znam. Pa nije drži ga za ruku. Pa gdje ga drži, nije ga pipao. Pa ja slabije vidim, ali to sam vidio. A jeste, drži ga. Pa ništa je fizički telo. Ma da, nije ga rukama pipao. Golube, sumnjio si mi, ti si postao kao onaj. Misliš, kao navijam ja za Surčin, jel? Da. Kao Emil. Emil gola. Ti si ovaj samo za protiv. Nije istina. Gle, kume. Ja bi strašno volao da je svirao. Imaš 10 minuta da se popraviš. Strašno bi volao da je svirao. Jer u protivno će biti sankcije protiv tebe. Nije mu dan.
Što će ti se, pa ti budi gospodinu. Nema, nisu darivali. Nisu im dali vodi. Sada nema, da jedemo tamo nigdje. Pa ne. Neće, nijedan da dalo tri. Imaš, ovaj Kuzmanović i Bane. Sva trojica isto. Gle sad, gle to, oba? Bane će skočiti na glavom gol. Pomoćni, dva opsada tamo imaš, pomoćni. S desne strane, ne vidiš. Nemoj da pustaš na to. A, počeli ste da navlačite, a? Vi korna čista, vi ništa, a? Ja mislim da je zakačilo tu pali. Torak 10 torak. Sad ušao je u grupu. Znamo se. Ušao je. Nama je. Uzi su torak, borac Ostružnica, Batajnica i Prvica. Ostružnica je bila ranije tamo. Pa da je bila pre. Ona je uzela kao druga, razigravala sa Ostružnicom pa izbacila. A posle Ostružnica opet ostane zbog. Eto kada kaže, eto, ti da mu kaže, ti si lud. A želazi su graši. Želazi su graši na njegovim. Ili ga su radit će novim dobrom. Što je našo ovo gledite što ljudi jeke? A, da je Krelja Radović. Pa su mi radi što nima za taj radnik igrao tu. Igrao u Železniku, za Železnika mi je igrali u našoj grupi, bili smo zajedno. On je otišao u Rijeku. Nije ni mnogo kupa, ni visok, ali to kosko. Bio počuven u Rijeci, bre, u prvoj ligi. Dobro, u Rijeci, to je lijepo stavio. Dobro kad je umrao, su na more, na more. Grečka je dobro. Tomo. Priče, bre, igraje, bre, jebe. Ljubka, bre! Serijan ti su pištajci, ja! Šta si navalja na kođu jedna? Kođe sam onda? Pa ne, ali samo na njeg. I on pođe po jedino se i plaši. Pa i Hatalić. Ali ako da koga ne hodite? Pa možda imamo bojke i oni koji imamo. Vam ili nas ne idete? Nije došlo nas. Došlo je tako. Došlo? Aco! Aco! Ne znam šta je, to su pravo, ne može nam da bolo. Pa izađite bre, Kuzma!
Bane, izađi, Bane! Ajde, uradi ga jednom. Da, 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 da.
Pa daj mu žuti bre, ovaj peti put bre već. On misli što mu tata ovde kamerman, da može raditi šta hoće. Na trpravanje. Ne zajbavajte se tu. Ovo je bila više lopte nego noga, ali... Igre na... pa dopi pas! Ajde, neko, neko, nemo da se ljuti! Sam da ih pobedi. A kad se zaletio, da, da može jedan sam igrač, onda ne bi bilo 11 igrača na terenu. Onda bi bio samo jedan igrač. Vidi ovo. Vidi ovo malo sam. Znači, Manchester vodi 1-0. Dobre, a? To su mogli vode 4-0. Jedan radnik. Zupo je isto bilo na arenu, što mi se prebacio dojeli. Sad mu je vratio. Pa da vidi što mu je... Gledam da je futbol, ono što da gledam. Ne, on samo rezultat da vidi. Šta vam ovo da gledam? Ovo da je bolje ovo da je futbol. Ovo je da je prva liga. Pa ja sam ne znaš. Ovo je tako... Stan. Ne. Loši živa, loši živa! Sam, sam to! Sam! Ajde, bre, Kuzmo, krenu mi višu. Thank you.
Vaka ti taka bila, mali. Vaša? Bravo, bravo. Treniraju, koliko dugo treniraju? Kada treba su klope? Zadnje kolo? Pa spriki drugo, treće kolo, znači. Treće kolo smo slobodni. Treće, a? Da. I onda opet kolo. Up! Pa treće kolo treba da igramo sa železnicom, a oni su odustali. Odustali? Pa da. Žele, a? Najbali su boleći, ili? Pa da su na vreme odustali, boleć bi ostao u ligu. A ne bi mi dobili ovo... Bolje ovako. Ne bi mi dobili ovo centar kalka i ovo. A oni si zboč, a? Da. Od koga godina od 10? Ima 30, pa? I gledeš ispred njega. Zna, ali nema se. Kada je on došao? Zorati? Zorati? Eto vidim. Možda da se kao s nama da sarađuju, oni daju jedinstvo i vrati. Možda? Ne znam kako oni... Iz grafičara, iz grafičara. Iz grafičara. Pa to namerno je. Naš bivši trener treba da ga puša. Dobro, ne igramo to mesec, to se vidi da je vezni. Vezni, a... Koji je to mali? Devko, njihovo devko. Lagan, a, dobro igra. Dribbing lagan ima sve. Ma dobro igra. Regular ima sve. Nada Sofija, dolazi prazni sve. Ma dobro igra. Bolo moje srce, svi gledaju zove priga. Bravo, Nemanja! Ovo su sve gledali. Ajmo napred, ajmo napred! Da čekaj, Ivane! Ajmo, 16! Malo ćeš malo rakije, dopingamo. Meni daš vode da piješ. A ja bi se sudije, nemoj da biš žuti karton, izlaziš van terena. Kaže? Ja, hodno mjesto. Ti se ga čuoš da gleda. Čekaj, on nije onaj stari golman pre jedinstva, onaj Đalovo. Nije, nije. Pa je on prekinuo ili otišao mi? Nećeš ga... Ujeva, to je... A to je to? A? To je taj, a? Svega za to. A? Treba sve živjeti. I prošle godine sam ja gledao, imali se sedmicu jednu...
igro opasno. Da, brz je. Brz. Dribler je mali. Dribler je, ja sam gledao protiv Želje na Dodančevu i to sam ga još gledao. Protiv nas ništa nije ovdje. Ovdje protiv nas, ovo, to je bilo neko rasulo kod vas u ekipi. Da, već je bilo. Ili su, jel su prodali ili je nešto, utakmica, ono što se gleda jedinstvo pre toga. Nije prodata, nego malo... Bilo svađa neka. Da, palo je neka svađa. Od uprave, hoćemo da idemo, nećemo, oni kada uđemo naš Ohadisa, a trener je spremao igrače, mislim, dao na situaciju da idemo, znaš, bilo potrebno kanala, idemo to posle, sigurno idemo, i to je malo došlo, znaš, zato je trenerno pitanje. Ovo je on, neće to reći na ovom stranu. Evo, evo, evo. Vi ne dajte ni igračima podršku ni meni. Ne, ne, ja sam vas gledao i još sam vas gledao ja poti lokomotive. Ajde, zadnji već, eto je tako to. Ne, poti lokomotive, gledao sam 3-4 utakve. Da, da, a zadnji su te utakve 3-4 i 5 utakve. Počeo se priča o grad Prodovima, nijedna utakmica. Kako opće je sad? Ovo se stopao sam. Ovo je očeo isto vidio, lepa doktorka i samo očeo veštačko dizajnje. A ove godine neće da imam projekta. Ne može. Neće se zaostane gore. A? Zaostane gore. Ko? A, što će? Da, priče će sve je točno. Vidjet? Nemaš druge... Ako ne budu vraćaj ponovo da se nije... Što je bio, a? Ne, nije uđo nikako. To je što će da se nije. Ne spodje mi da hvala priče. Aha, aha. Dolaze da gleda ovaj... Priče mi je ovaj... Vraćaj mi je što je... Čekaj, ovo je mali, ovo je jedan sve održali junima. I ovo je 11. juni mladi. Mladi, da, da, da. Sad samo kamerom nešto. A znam da je. 19. 20. 25. Čekaj, deteta je prošle godine što igramo. Evo ga, ovo je sad igra. A ovo je kak? Mitrović. Mitrović. Dobro, Kjen. To ste vidi sad, 38 godina. Još radi lokom dobro. On dobro igra. Ali, sad ću se pokljera. Pazi, tempo šut njegov. Dobro, dobro igra ovo što vidim sad. Šta je bilo? Pa oštrije taj pas! Da, i ja sam. Ja, nešto šutira, a ono bacio na to. Nije dobro, ja mu nije. A niko mi grati. Niko je trebalo da na trku nije. Ja. E, tato, pa niko ne pitao. Bane to stavio. Podrećeš Bane njegov kapanski duh, kako ne bi ga premaš? Pa jedino to, jer imaš ona špica, ono putog onaj grize dečka.
Ne znam to još. 16. Veljko! Ovo je dole levo, smrta. Onda to Bungara. Dođi! Kažem da dođem, dođi! Evo. Margarin. Da, Gudović otišao napred. On igra beka. On je brz. Da, znaš da gledajući ga. Igro desno krilo. Desno trago. Da, ja, te čekaj više, jeme. Sve, dobro. Idi malo, idi stale, idi, pomogni. Evo, rajte. Vidio se. Ajde, goma, izbaci je, koj kurac, šta tapneš, koj... da radiš krokodile ovdje. Gladni krokodili, vato. Jes da nema mase u tebi, ali... Ovo je naša pre! Bravo, Žile, bravo. Moj to će prodali. 27 opsada. Moj to će prodali garantu. Za koga? Mako, čim lopta krene ovaj... Ma ne. Pazi, pozem predsjednika Boleća, ovo nisu oni. To su dogovorili se sa vama, sa vašim predsjednikom. Ne. Da ti kažem. Ne znam. Ali onda ti malo dokumenta da ima jače. Ovo je vas. Ma je. Ovo to. Samo imao šansu da je... Da li je opcija da nije, sam neki opcija krenuo, ovaj mali. Ovo je mali imao samo šansu da je primio odmah. Čim ne primio odmah, gotovo. Strašljiv je, znaš, pasljiv je. Znači i ovo je dogovoreno. Pa moguće. Bravo!
Kođa bre! Tako se igra, ko sašto si odigrao, ne ono. I evo ti gol. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ne, ne, ne. Pa ne, pa jebe mu mati, ne zašale piše mi. Pa u noge kad bi mu dobro. A najbolje na taj. Hoće još dodati nas pobedi. Novo lagano je pao. Ne, lagano, lagano, lagano. Novo lagano vam pade. Unutra, Niko! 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 Hvala ti držao i do sada ga imate na nosu. Mogu da ti maša. A da je bre, Aco, na drugu stranu. Prijatelj ti to uvijek, evo bre! Evo bre, ti Halo bre, sudija! Vičite svi, a, a, a! O, lijepo se, čim neko priđe njemu, a, ti faul! Već, da je Vidović. Slabo, Buška! Dobre. Ko dao gol s tim Stavčevićem? Da. Dok ne uzme neki telefon. Pa nije voda kod drugara. Pa nije kod nas. A nije kod nas? Nije kod nas. Zato sam ja pitao ovdje, zato ste ga pribili. Prvo je bilo reči kao da je odavde sa čionista. Aha. Posle kaže, šajpa, ajde sam. Priča sve. Kao zato ste ga pitao. Oterali ga zbog toga što je kralo telefone, a sad ga vratili nas. Isto kone goma što je 200 evra, sada da se... Bravo, Bane, bravo, Bane! Ovo je, bre, ste otišli u Grabuća. Da, da, da. Ne, to se ne zna, da. To je, oni velja su izgleda. Jesu, ne? To je opet Šumadije Šopića. E. Na to se oni velja izgleda. Uska! Velja kad je došao ovdje kod nas, prvi put, moj ugar sa Karabor na mene kaže. Znaš kako velja zove? 100 evra. 100 evra? Pa prodaje utakmicu za 100 evra. Šta proti Grabičana nas je prodao prošle godine? Jes. Pomašio penal, drugi gol što smo primili, pada lopta ispred njega. Nigde nikog živog. On stoji, gleda lopta, onaj dolazi i šutne u gol. I rešite. A prvo je, ne znam, ni Crđan, ni on da nije uzio pare i ovaj predsjednik. A cela ekipa? Pa normalno, jer šta? Bug je dao iz prvog penala. Da ti sudija na gostujućem terenu svira dva penala, pa to nema nigde. Nigde. I Bug je dao prvi gol iz penala. I on kod drugog penala mene iz Buđača. Da, da. Pa dobro. A trenujem. A gdje je Bug? A, oto su Bugića. Bug je na kolo, a? Pa kaže, on dobro za 60.000 za 4 mjeseca i 15.000 mjesečno i prevo plaćeno. A ja sam opet počuo da je to nema ih mora čuo. Isto je. Da, to će biti da je to. Kaj mi je goći? A? Ovo je zadnji kopec? Da. Kopec? A sad da je to isto, ono nije jedlo. Da, da. A? A? Ne, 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 da. A, da. Nisam rekao da mi je dobro. Da, će je šutio. Ali vidi, vaj ovdje sam... Na ovom nekako, da će mi. Možda.
Pa nema koga što. Podnoši da spojke se. I on se aktivuje. I on trener. Ajde, ajde, ajde! Skoči! Skoči! A da, jeste za komisara. Za ovaj, kako za ovaj ritu? Udunavno. Da, da. Da se zove sam. Ono su Bani. Bravo, Mali, bravo, bravo. Bravo, Mali. Da, da, da. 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 Da, ti imaš nervozu, da? Tako! Evo lopta, evo lopta! Jel' izašao vani, ja? Oliko tiško ti majš. Želja ti se slišilo. Ne, ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Igrao sezonu jednu, pa igrao stalo, ali sam se... Pa Bane samo može da igrao to zadnje igre. Ovo je što. Pa nema više beka. Da, ono ga, ha. Što kaže, zadnji levi, da, da. Da. On ne može igrao na to. Zadnji! Hajde, gledi! Igrao tu sezonu ovdje. Po levoj strani probijeo sa čivom. Ovo je što je. Evo Lija! Zatim ćemo. Ne znam da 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 ćemo. A? Digo zaštit. Digo zaštit. A nešto ne. A ne, ja vidim. Ajde i ti osvrljiv večeveće. Sada čega traju utakmice. Stekiću. Je, bote. Daj idem ja da uzem beli grek. Možda će i mene to dobro. Ajmo skoči! Ajmo skoči! Ajmo skoči! Sad će biti gol. Voliš! Boga mi Gudović trči, dobro. Gudović trenira. Evo, evo za razliku. On je šta? Ni tvoj sin ne trenira. Da, on je morao. Može, Kende smo mnogo mi je. Ne preti. Gde se šeš, a? Da, evo ga, šest, stavi, vrci, stavi. Ajde, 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 smo napravili tri, četiri. Zaliva? Ma i... Evo! Kaču! Ma, šta daj! Ovo je skupci, ne?
Znaš onaj koč što igra za nas? Jes. Ono bi u budućem. Podvori. Nemoj da. Znaš da ga došlo na menadžer da ga gleda s mokim nogom? Ne, pa ono je u tom gore, da tiče u dole onog vreda. Gdje ono gre iz Zvezde. Ajde, dođi on! Da, ne znam gdje. Ono da sad u budućem. On dobar igrač. Ko hoć? Samo da je čudem malo, debelje malo, ljubi strašni igrač. Hajde, neka! Znao da napravi kontru samo tako. Dobro igrač. Ja sam hoć. Bio na probi u Rakovici i došao je ovdje da igra, sin da nema pravo zamjena, on ne odlučuje šta, ko, gdje. Dok se oni, ne, dok se oni dvoje ne pobije. Oni jednom su se stavili na našem terenu, za malo pobjedu. Opcija je sudija. Snagu da dobijaš na žustrinu jer da ti ubaciš materiju grada. To što više su nam uzeli 7 metara. No da, to nema gotovo. Samo čekamo kad ćemo primiti. Da. Ovo je gledaj prošla godina. Ajde, pojuri malo, beli! Niko? Da, ja. Kako je se nema da komanda je? Ja me špica sreća, znaš. Sad u zadnjih 15 minuta treba daš gola da rešiš utakmicu. Da, bre, ajde, bre. Hoće Klinca, mi smo možda. Braće, ne, što je. Zdravnica, bro. Da, ovo je ne zdravnica, mi gore Bresava. Živu deca, mlada, da ima snage. Djetima, a? Djetima. Pa tu si igraju. Ajde napred, ajde, šta čekajte. Ali će dođi. Ti je treniraš kao mlad, a dobije stojke, dobije raj, šansu. Pa igraj, bre! Bravo! Gledaj spojnje, nema ga nije.
Ajde, udbite igrača, gledaj, ošeto sam. Iz ovih 8 minuta da ne pijemo bos. Sada će mi se staviti odmah u 18. godišnjem kolu. A, u kom godinu? Da, i to ide u ono bitno sviđa. To je Špiro, to je to vidio. To je nalje. Koliko ima godina? Ano. Pa njihov predsjednik Srpske napredne stranke, naš predsjednik. Ali smo od dvojice. Ma da. To su još uvijek nisu dogovarali, jer došli ja još prije šest dana jedan na vječe. Bili smo na ratnoj vladi. Bio sam tu. Trebali smo da igu prijateljsku utakmicu. I zove koja i kaže, ajde, kaže, ajde, kaže. Ajde, kaže, ajde, kaže, Gudović igra, ima snage. Ja ću treba kaže, evo vidite kako.
Pa nego da, pa ne ima kada. A ne, da je potrebno. Nema zna sve terena. Ajde, ona je naprepao, naprepao. Da, da, da. Raj. Ne, da je. Ne treba trojno. Nijemo toliko to odmah, ja trojno, ja sam sudio. Ajde, tu si. Izbogu se jednu kutnicu da se si druge, dve, tri, nemoj ja. Ne bi ih kajnili, sve po jednu tako. Da, da. Dobro, ba jednu sjeću. Ajde malo, ajde malo, meni! Ajmo, kupa! Pišu ćemo. Ošto, da. Čim sam ja pozatelo prezirao. Nije glupo to, džepo je. Dva minuta. Rego. Ajde, ajmo, Beli, ajmo, ajmo, Beli! Ajde, ajde! Ajde! Kojke vratiće, vratiće trojka! Kreni sa leti, mali, kreni! Kreni unutra! Go, go! Da! Odlično, odlično! Odlično je. Kontra, kontra, druga, druga, lopta, ovo, ono i... To neka, čak ovo, da ga pijemo. Gdje mreš? Mile, gdje mi, gotovo. A ovo sad je to pustili. Odlično. Ajde su sad na nervi. Čim se izdeš što ga pravamo, da bi organizuo to, da bi mrde da zadrži lopta. Ti gledaj su, baci u lakar igrač. Baš ti, ne bacaš špica, ne baciš ovo. Da, on već veće da ljudi ne mogu trčati. Ba, da. Torić je treba baciti. Ovo da, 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 ono slučajno što Grona ispustio. I sad ova sedmica. Znaš ono što je prije. Da centrira, da. Ajmo, Laki! Ajmo, ovaj neće imati mjesto. Ajmo, ajmo, ajmo! Ne, ide, sad je ono želio mjesto. Ajde, Beli, ajde, Beli! Mjesto. Ulazimo se gledao trener koliko imaju sad. Da izadu. Ajde, ajde, golman, to, ajde, pridi malo, pridi, bravo. Bravo, nema, bravo, nema, uopće, nema. Ajmo, nema. Dobro je, Ken, dobro je, Ken. Može, mogo je, svira i... Pa idi. Mogo je, da. Pa nema, tu je bilo. Pa po meni nije. Bravo, ne bih mi zato li kaj. Ono je jedan koji strpe bio. Kaj mi dala, je bio u mati. Da, ovo je bio u mati. Kao tamo gdje već se šlo. Tu je sve. Pa, kaj to ne gleda, najemno, kaj da mu je dao takvu lopu. Ne ima je pregleda, kako mu je dao. Da, kao tamo pa. Prema veći što nije daleko od njega, nego baš ono da može da stigne. Grozno je, kad uđe s desno je glas. A gdje bre, na klini, a ne se radi gude, na zidu, ispadlo je, ono je zidu, 3 cm. Ne neće to bre. 3 cm sad je gore. Ono je betonski zid, ono nije zidan. Ajmo, da tu bile pločice. Ajmo vidite, za lepi tako je bilo. 70 kilo lepenje. Gdje su cereni? Ko sam? Ha? Ko sam? Da, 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 da. Igre se 10 minuta, nisu još tim dolazi. Ne, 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 ne,
Samo snagu. Pazi, mečka, ne izlaz. Namesti se i čudija svira kraj ga čini. Sotiraju.
može, fiks, nikak se ne zna. A ja mislim da je završi, kad ja rekao 8, već je prošlo. Evo, kako je bio 3 izmene. Da. Ovo je dojecan, mnogo znači. Vreme, a? Kažem, kažem da je vreme. Da podale bratski. Pa najbolje. Kako, već kad je sad tako je. Tako! Tako je, to je normalno. Vidi, ja ću se sad. Ne vidiš, imaš tako sa rukama, imaš ono, imaš... Ne minjaš ništa za manje vreće. Ne možeš, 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 ne možeš,